Za manje od dva meseca u Srbiji je zabeleženo čak 11 napada na novinare. Osim toga, maltiški novinar i dobitnik Pulitzerove nagrade je nedavno upozorio da je Srbija zemlja u kojoj će biti ubijen sledeći novinar. O lošem stanju u medijima konstantno upozoravaju i evropski zvaničnici, ali sa druge strane imamo izjavu državnog sekretara Ministarstva informisanja koji kaže da novinari nisu jedini koje napadaju i da oni treba sami da se zaštite. Na loše stanje u medijima i ukazuje i konstantno kršenje kodeksa novinara Srbije. A danas ja sa tome, o tome razgovaram sa novinarima i članovima Komisije za žalbe Saveta za štampu. Sa mnom su novinarka Tamara Skroza, dobrodošli u studiju. Hvala. I novinar Vlado Mareš, dobrodošli. Dobro, hvala. Tamara, da krenemo od vas. Imamo situaciju da međunarodne organizacije konstantno upozoravaju na to loše stanje u medijima, na pritiske, na etiketiranje novinara. Ali smo onda imali i situaciju da državni sekretar Ministarstva informisanja Aleksandar Gajović kaže da novinari treba sami da se zaštite, a čak i vas savjetovao da treba sami da stanete u svoju zaštitu od neetičkih i nezakonitih napada koje ste imali od strane televizije Pink. Kako vi gledate na tu situaciju? Ta situacija je potpuno očekivana i normalna, imajući u vidu sve što se u medijima dešava u poslednjih nekoliko godina, a u poslednjih 6-7 meseci vrlo intenzivno. Dakle, sve ono što je gospodin Aleksandar Gajević rekao, to je zapravo nešto što vlada Srbije, aktuelna vlast, misli. Oni zaista misle da ne treba nas da štite. Ja čak mislim da deo vlasti stoji iza napada na novinare. Dakle, nemoguća je situacija da provladini tabloidi i televizija koja je otvoreno provladina, orkestrirane kampanje protiv novinara i pojedinaca različitih profesija koji na ovaj ili onaj način kritikuju vlast, sve to rade bez amina, bez dozvole, bez ohrabrenja ili makar bez prećutkivanja ljudi koji su po pravilu nadležni ne da štite samo nas novinare i novinarke, jer to jeste resor Ministarstva kulture i informisanja, nego da štite nas kao građane i građanke ove države. Bez obzira da li smo mi novinari ili što kaže Gajević lekari ili ne znam šta, ova država je obavezna da svojim mehanizmima zaštiti našu fizičku i svaku drugu bezbednost. U ovoj situaciji, u ovoj državi dešava se nešto potpuno suprotno. Dakle, da država prećutkuje sve ono što se ljudima dešava i da tim svojim prećutkivanjem, prećutnom dozvolom zapravo pospešuje dalje harange, dalje kampanje. Ja se samo nadam da će ta čitava stvar da se zaustavi pre nego što se ostvari ovo proročanstvo kolege sa Malte. Tako da mislim da ta izjava Aleksandra Gajevića je potpuno očekivana, ali s druge strane mislim da je sjajno to što je on izgovorio, to što je izgovorio, jer mi novinari koji se na neki način borimo za slobodu govora, informisanja, za elementarna ljudska prava građana i građanki Srbije smo sve do sada imali nekako problem da evropske zvaničnike, pa čak i naše kolege iz sveta, zapravo uverimo šta se ovde dešava. Mi smo pre nekoliko godina imali situaciju sa gospodinom Johannesom Hanom koji je tražio dokaze. Imali smo situacije sa raznoraznim evropskim funkcionerima, zvaničnicima koji tu dolaze i koji se uopšte ne obaziru na situaciju u medijima. I teško je bilo neke od pritisaka dokazati. Dakle, mediji u Srbiji jesu pod snažnim ekonomskim, političkim i bezbednostnim pritisima. Ali to su uglavnom, to jedan iskusni i mudri kolega kaže, pritisci bez otisaka prstiju. Dakle, pritisci koje vi ne možete crno na belo da dokažete. Potrebno je mnogo šira i kontekstualna priča. Izjave koje daje Aleksandar Gajević i koje u posljednjih nekoliko meseci daje Ana Brnabić su fantastičan dokaz pred domaćom i međunarodnom javnošću da državu nije briga za novinare, da državu nije briga za građane i građanke Srbije, odnosno da će država, ukoliko se vi usudite da kažete nešto protiv vlasti, protiv vas upotrebiti sva moguća i nemoguća oruđa kako bi vas ućutkala ili makar zastrašila. A Vlado, što vi mislite, pošto, kao što kaže Tamara, da pošto nas država ne štiti kao novinare, ko treba da stane onda u našu zaštitu? Da li treba da se pozivamo sada na te evropske zvaničnike i da tražimo od njih pomoć ili vidite pomoć na neku drugu stranu? Pa neko moje iskustvo govori da moramo mi sami da poradimo na tome. Znate, ova vlast je
novinarstvo i sliku novinarstva, da kažem, vratila unazad ne 20, nego 30 godina i da smo mi opet u startnoj poziciji da moramo da trčimo za slobodom, ali moramo da je osvajamo, da se borimo, da bude malo grub, da se tučemo za nju dozvoljenim sredstvima. Ne batinom kao što prema nama ide država. Znači, jer, ajde da stavimo sve u opšti kontekst, ta državna strahovita želja da se sva nezavisna tela i samoregulatorna tela podrede državnoj volji i da budu instrument države, takva je i sudbina nezavisnih medija ili slobodnih medija. Ono što smo se nekako dugo borili za to, donekle i izborili, donekle i napravili, šta god to bilo, učimo se slobodi, novinarskoj slobodi, ali ovo je sve vraćeno sad jako daleko unazad. I bojim se da će jedno vreme da nam prođe opet u borbi za neke elementarne stvari. Dakle, da se shvati više da mediji nisu instrument vladanja ljudima, nego su instrument građana, građanski instrument kontrole vlasti. I to nije ništa strašno, to ništa ne boli. Ali ovakvu isključivu vlast, to jako boli. Mi smo njima trn u peti, bar mi koji pokušavamo da radimo onako kako se to normalno radi. A kako ste vi, Tamara, protumačili odluku ministra informisanja da Gajović nije dobro shvaćen, da njegove izjave nisu dobro shvaćene, iako je imao različite objašnjenja na svoje izjave i da na kraju neće ni biti smenjen, iako je to Grupa za slobodu medija i nezavisno udruženje tražilo da on bude smenjen? To također je spada u nešto što je potpuno očekivano. Mi bismo svi zaista bili zapanjeni da je neko poslušao inicijativu, dakle ne samo Grupe za slobodu medija, nego i čak Udruženja novinara Srbije i redakcije Insajdera. Dakle, da je makar to razmotrio, da su makar rekli ok, ovdje ima razloga za nekakvu smenu. Ne, oni su njega apsolutno abolirali. Od građane građanki su zatražili neku vrstu razumevanja za to što je on izgovorio i to je jedna očekivana odluka. To, nama se zapravo u medijima i na medijskoj sceni dešavaju stvari koje neko ko iole prati tu zajednicu, to dešavanje oko medija, jednostavno su očekivana. Vi možete da predvidite što će da se desi u sljedeće 2 mjeseca, šta će oni da izjavljuju i kako će da se ponašaju. Tako da tu ništa nije neočekivano, zaista potpuno jedna izjava koju smo na neviđeno mogli da potpišemo. Međutim, ja bih se samo osvrnula na ovo što ste malo prepitali vladu, a ja sam nekako otvorila tu temu. Ja također ne očekujem ni od kakvih evropskih zvaničnika da se bore za nas. To nije njihov posao, oni imaju potpuno drugi posao. Ali nekako ova država je zvanično na putu ka Evropi. A istovremeno, znači istovremeno sa famoznim otvaranjem poglavlja, tapšanja po ramenu ovog ili onog evropskog zvaničnika, ovo je država koja gazi preko bazičnih evropskih vrednosti. Dakle, preko vrednosti na kojima je zasnovana Evropska unija. I to je ono, to je poruka koja, čini mi se, mora da bude prenesena van ove države. Dakle, ako smo za Evropu, ako otvaramo poglavlja, onda ne možemo da budemo u situaciji medijskoj kakvu imamo danas. Ne možemo da budemo u situaciji da u predizbornoj kampanji po svim nezavisnim monitorinzima vladajuća stranka je zastupljenije 3 do 4 puta u odnosu na sve ostale političke aktere zajedno. Ne možemo da imamo situaciju u kojoj regulatorno telo za elektronske medije odbija ne da radi svoj posao, nego da poštuje zakon. Ne možemo da imamo situaciju u kojoj prodržavni mediji vode višednevne orkestrirane kampanje protiv medija i pojedinaca. To je u suprotnosti sa zvanično proklamovanom državom, politikom ove države. I to je nešto na šta zapravo medijska zajednica upozorava. Kako domaću, tako i stranu javnost. Da. A imali smo i situacije da su evropski zvaničnici i posjećivali i Beograd i Srbiju i bili su upoznati sa tim kakvo je stanje u medijima i upozoravali su i sami da je stanje u medijima loše. A sa druge strane smo imali obećanja iz državnog vrha Srbije da će se to stanje popraviti. Pa da li vi verujete u ta obećanja i kako tumačite te njihove izjave da, na primjer, Aleksandar Vučić nikad ne odbije intervjue, da će svakoga dana bezuslovno braniti slobodu medija? Šta mislite, kako evropski zvaničnici shvataju te njihove izjave? Da li veruju u njih i
Kako vi vidite to? Pa pretpostavljam da ne veruju ili da će uskoro shvatiti da ne mogu da im veruju i ne treba da im veruju. Jer to je sve što ste nabrojali i to što im je vlast rekla i Vučić da se odaziva i tako dalje. To je sve neistina u suštini. Naravno, sve ide od vrha. To je, moramo da analiziramo predsjednika Republike pa da vidimo kako to sve ide. I onda moramo i da se setimo njega iz 90-ih i njegove uloge i dok je bio visoki funkcioner neke partije, pa visoki funkcioner u vlasti jedno vrijeme i tako. Na takav način je korišćen, kako da vam kažem. I on misli da je to tako normalno. I on je gušio medije, direktno je odgovoran za to, za gušenje medija, donosio te uredbe po kojima su mediji gašeni, gušeni, davljeni. Da, bio je ministar informisanja. To je njegov odnos prema medijima. Nije on tu ništa promenio. On je od nekoliko medija, on je iskoristio fenomen tabloida, pa je sam napravio nekoliko tabloida koji mu služe kao sileđi i ona bejzbol palica. Prema drugima, prema političkim protivnicima i to je njegova politička igra, to je njegov manir, to je njegov rezon i nas za to koristi. Mi moramo tome da se suprotstavimo. Vi imate primjer, recimo, kako je uzurpirana vlast u radioteleviziji Vojvodine. Recimo, to je meni liči na jedan hajdučki prepad da je neka grupa ljudi dobila neki mig da to može da uradi, upali, uzurpirali nekoliko prostorija i sad oni upravljaju tom kućom. U međuvremenu sud protiv njih donosi presudu, ali se oni ne obaziru. To je grupa prestupnika koja upravlja sad jednom medijskom kućom. To su neshvatljive stvari. A službenici u ministarstvu, pa to su službenici takve države. Oni su dobri njima, odnosno državi, jer takvi se i traže tamo. Tako da ne znam šta bismo mi tu naročito uradili. Da se osvrnemo, Tamara, malo i na izjavu maltiškog novinara koji je rekao da bi Srbija mogla da bude zemlja u kojoj će biti ubijen sljedeći novinar. Da li to verno dočarava situaciju u medijima? Vi ste u medijima i najbolje možete da kažete da li je to verna slika? Pa da, to je izjava koja je onako malo spekulativna i on se čovjek na neki način ogradio, nije on rekao bit će ubijen novinar, nego atmosfera je takva stvorena. Ja zaista mislim da je stvorena atmosfera. Ja ne mogu da kažem i zaista ne verujem, odnosno verovatno gajim nadu da mi nećemo imati situaciju kao što smo imali 90-ih da država direktno naloži ubistvo XY novinara ili aktivista ili bilo koga drugog. Ali ovdje je atmosfera takva da vi ne znate koja će budala da izvuče lični pištolj da vam puca u glavu. Dakle, ako nekog novinara ili novinarku sistematski više dana proganja, recimo meni, ne znam, nedavno proganjala televizija Pink, ja sam odjednom postala uslovno rečeno poznata. Dakle, ja sam novinarka štampanog medija, nisam TV lice, mene ljudi nisu znali u tom smislu da me prepoznaju. Odjednom počinju da vas prepoznaju. Nekom se ne dopadaš, neko misli da si plaćenica, neko misli da si izdajnik, neko misli da si ne znam šta. Mnogo ljudi mi imamo koji su poremećeni, koji ne piju redovno prepisanu terapiju, koji imaju oružje, koji imaju nekakvu ratnu prošlost, kojima se možda neće dopasti što se ja zovem prezivan tako kako se zovem prezivan. Ja ne znam koji će budali pasti na pamet da zbog onoga što je videla na televiziji Pink meni presudi svojeručno. Da li ste vi zabrinuti za svoju bezbednost? Bili tada, sada? Nisam, ne mogu da kažem da sam sad zabrinuta za bezbednost. Prosto nije mi možda ni bezbednostna kultura na tolikom nivou da sad počnem da se tresem. Ali to je svakako jedna vrsta neprijatnosti. Ja samo želim zapravo da vam ilustrujem. Jasno. Mi imamo novinare koji, da nije tabloida i televizije Pink, ne bi niko znao ni kako se zovu, ni kako izgledaju, ni ništa. Oni su odjednom postali ličnosti koje su prepoznatljive i koje su samim tim targetirane. A posebno ako vas targetiraju kao počinioce ozbiljnih krivičnih dela. Dakle, mi smo ovdje imali situaciju da novinare optužuju u tabloidu Informer, da novinare optužuju za kovanje zavere za ubistvo Aleksandra Vučića. Dakle, to je krivično delo za koje je garantovana kazna 40 godina zatvora. I onda vas neko optuži i stavi vašu sliku. I sutra može nekakva budala da dođe i da kaže, ej, doviđenja, ne možeš ti tako. Tako da to je stvaranje atmosfere koje pogoduje
atacima na novinare. Mi smo za sada, na sreću, imali samo te verbalne i neke polufizičke napade. Imali smo, evo, poslednji slučaj na kolegu Nikolu Radišića, ali ja se prosto plašim šta može sutra da se dogodi. Plašim se posebno za novinare, sad smo u Nišu, plašim se za novinare lokalnih medija, novinare u lokalnim sredinama, jer u Beogradu je opet lakše novinaru i novinarki nekako da ostane, što bi rekli, ispod radara. Ali ovde novinare koji pišu ili javno se izjašnjavaju protiv vlasti, pa onda neki lokalni mediji organizuju kampanju protiv njih, oni žive u manjoj sredini, teže im je da se sakriju, teže je njihovim porodicama da se sakriju, teže je njihovoj deci da opstanu u svom okruženju. Tako da mislim da ovaj maltežanski kolega je svakako bio u pravu kada govori o atmosferi koja se stvara. Atmosfera je loša, atmosfera je napeta, a vi ako živite i radite u takvoj atmosferi i ako vam je glava na panju već samim izlaskom iz kuće, pitanje je da li vi i kako vi možete uopšte svoj posao da obavljate normalno. Ja mislim da to nisu normalni uslovi za novinarski rad. Vlado, da li mislite da su to normalni uslovi za novinarski rad i da li je danas opasno baviti se novinarstvom? Pa eto, pomenuli ste tog novinara sa Malte. On je sin novinarke koja je dobitnik Pulitzerove nagrade. Nije on dobitnik Pulitzerove, nego njegova majka koja je ubijena zato što je dobro radila, bavila se istraživačkim novinarstvom. Pa eto, već je to dovoljno da pokaže da kad i neki stranac to prepoznaje da je zaista gadno, da je neprijatno. Ali tu klimu i tu atmosferu pravi država. Znate, oni diktiraju tim političkim diskursom koji polako, kako da kažem, razmuljava sve. I u toj mutljavini može svašta da se dogodi, naravno. Ono što Tamara kaže, neka budala se osjeti pozvanim da ona tu učini, ne znam šta, da bude posle neki narodni heroj ili već kako to takvi ljudi mogu da zamišljaju. To može da se dogodi, naravno, ali znate šta da radimo. To je, ja se bojim pomalo tog predviđanja tog novinara. Ja razumijem, ajde, njemu je majka umrla, on je na to osjetljiv, ali ako on to prepoznaje u Srbiji, onda, Boga mi, moramo i mi to da prepoznamo, da vidimo, da ne zatvaramo oči pred tim. Da se osvrnemo malo i na nedavno pisanje portala Raskrikavanje koje je pisalo o Filipu Bertašonu, kolegi belgijskom novinaru, koji je za jedno vrlo kratko vreme od bezbednosne pretnje postao jedan ugledan građanin. Da li vi mislite da je on postao ugledni građanin upravo zato što su mediji pisali o tome i da mediji nisu pisali o tome, možda bi bio proteran iz zemlje? To je sad sve na nivou pretpostavke. Mm-hmm. Dakle, za one koji ne znaju, kolega naš Filip, on radi već 10 godina ovde u Srbiji, oženjen je našom državljankom, imaju i malo dete i on pokriva širok dijapazon tema i stalno postoji problem u davanju vize, odnosno radne vize. Dakle, on mora da ima radnu vizu da bi mogao da vrši svoj novinarski posao ovde u Srbiji. I sada, pre neki dan, je postojala opasnost da će on jednostavno biti deportovan iz države jer mu nisu davali vizu, označivši ga kao bezbednosni problem. Tako nekako su oni to formulisali. Čim se nadigla gužva u medijima, odluka je naprasno promenjena, on je u roku od odmah, što kažu ljudi, pozvani, njemu je produžena viza za još godinu dana. Zaista, kažem, spekulativno možemo samo da pretpostavljamo, ali ja mislim da imamo sve osnove da zaključimo da je ovo stvar koju su mediji nekako izboksovali. I to ne mediji u smislu sad se tamo neko dosetio kako bi bilo dobro da se sa čoveku da, kao daj da ne dižemo gužvu. Ne, mislim da nije to baš njih briga šta će mediji da pišu, šta će nezavisni mediji da pišu i da izveštavaju, nego je problem u tome što je ta stvar preko noći internacionalizovana. Dakle, u pitanju je strani novinar zbog koga je tog dana iz Brisela doletela predstavnica Reportera bez granica. To je čovek zbog koga se tog dana digao Brisel na noge. A to je nešto čega se aktuelna vlast jako boji. Dakle, užasno je kontradiktorno nedavanje vize Filipu sa onim što vlast tvrdi kada ode u Brisel, Luksemburg ili Strasbur. Dakle, to su dve kontradiktorne stvari i njima je u interesu
da oni se pred međunarodnom javnošću prikažu boljim nego što jesu. A to je inače delatnost kojim se oni bave u poslednjih nekoliko meseci. Dakle, od trenutka kada je osnovana Grupa za slobodu medija, to je bio september prošle godine, nakon štrajka kolege Vukašina Obradovića i gašenja novina Vranjskih, čitava stvar sa medijskom situacijom u Srbiji je nekako problematizovana. Na konferenciji regionalnoj u Tirani je naš problem postao globalno vidljiv i od tog trenutka sve izjave vlasti, svi njihovi postupci usmereni su na to da oni pokažu da mi zapravo nismo u pravu i da su oni mnogo bolji nego što jesu. Pa onda kao reakciju i na Grupu za slobodu medija, kao reakciju na sve što se ovde događa, premijer kao da u Briseli kaže kako u Srbiji nema istraživačkog novinarstva jer nema ni objektivnog novinarstva, pa kako je ovde strašna polarizacija. Pa onda posle mesec dana odu nekakvi istraživači, teoretičari, analitičari medija, odu u Brisel pa ispričaju kako je ovde zapravo sve divno i krasno, kako mi imamo strašno mnogo nezavisnih nedeljnika. A zaborave da pomenu da svi ti nezavisni nedeljnici i svi nezavisni mediji en general imaju 10 puta manju vidljivost, 10 puta manji tiraž od samo jednog prodržavnog tabloida. Dakle, stvara se jedno pozorište u kome bi aktuelna vlast pred licem sveta trebalo da se predstavi mnogo ušminkanija, demokratskija, liberalnija i humanija nego što zapravo jeste. Jasno. A imali smo izjavu, osim ovo da je Brisel taj koji je možda odlučio da on ostane u zemlji, imali smo izjavu i predsjednika Nezavisnog udruženja novinara Srbije Slaviša Lekića koji je rekao da je zapravo Aleksandar Vučić taj koji je bio ključ da on ostane tu. Pa šta vi mislite, da li je normalno da sve zavisi od jednog čoveka i da zapravo to da li će neko biti bezbednosna pretnja po državu ili će biti ugledni građanin zavisi samo od njega? Pa naravno da nije normalno, ali jeste tako. To je problem, tako da je kod nas to, eto, imamo nenormalnu situaciju. Kako da kažem, to sa ovim belgijskim novinarom, to je deo jedne kampanje, jednog, kako da kažem, manira izazivanja paranoje u društvu i zastrašivanja svih ljudi. Znate. To je ono, može nam se, mi možemo sve, možemo da, mi vas sve gledamo, mrko gledamo, pa kako ćete vi proći i tako. To je sipanje straha u građane da budu pokorni, da slušaju i tako. Deo tog posla, kako da kažem, u delu tog posla i medijima je dat taj zadatak da se time bave, pa sad da to pomognu da se to je želje nas, kako da kažem, atmosfera u društvu za ovu državu, pa i nas se koristi i pomažu se pomoću medija da to tako rade. To je deo toga. Mislim, ovdje kao da neko želi da izazove paranoju, da smo svi malo blesavi, da niko ništa tu ne razume, niko ništa ne vidi, onda je to ovako. Ali to opet ide od vrha, kao što vi ste naveli na to. Vučić je, kako da kažem, dvostruka ličnost. On je u isto vrijeme je i ksenofob i kosmopolita. Znate. I onda za ovo se prodaje kao ksenofob, ali to sam procenje. A za ono tamo kao kosmopolita. Pa ovi iz Evrope njega vole kao kosmopolitu, a ovo za ksenofob tu, valjda za ove unutrašnje stvari. I to je tako, eto, jedno ludilo iz kog može svašta da nastane. A da li vi vidite borbu novinara kao zapravo borbu sa vetrenjačom i šta je potrebno da urade novinari novo da bi mogli da izađu iz ove situacije i ove atmosfere koja se, kako kaže Tamara, napravila? Da, pa ako vidite ovu državu i te njene postupke kao vetrenjače, onda ću se ja složiti da je to borba protiv vetrenjača. Možda i može tako. Ali ne, moramo da se borimo za ono što znate kako, dobro, malo se nezgrapno ponašaju ovi naši državnici. Kad odu u inostranstvo, oni tamo kažu, pa evo, mi imamo slobodne medije. Oni se time diče. Onda se vrate ovam pa nas podave sve. Znate, to nije normalno. Oni moraju da se diče tamo u Evropi, u Briselu, gde god, da se diče slobodnim medijima koje oni podržavaju kao slobodne. Oni hoće da imaju slobodne medije. Tako oni to tamo se predstavljaju tako. Oni dođu ovdje pa urade to što urade. Oni će morati na kraju da to prihvate.
ali nikada neće odustati od toga da imaju slobodne medije koji mogu slobodno njih da hvale, slobodno njih da podržavaju na vlast, slobodno da, te njihove postupke prave kao veličanstvene, nezamenjive i tako dalje. To, ali ne znam, možda treba vremena da to sve prođe i da shvate i oni da je njima u interesu da imaju slobodne i dobre medije. Jasno. Tamara, što vi mislite, da li je potrebno da... Koliki je potreban još veći pritisak, da li je potreban još veći pritisak da bi eto možda novinari izašli iz ove atmosfere u kojoj su, s obzirom na to da ste vi neko ko se godinama bori za slobodu medija, šta mislite da je potrebno da možda eto vaše kolege počnu da rade kao što vi radite? Zahvaljujući upravo tom dugogodišnjem stažu u toj borbi i umoru koji je posledica tog dugogodišnjeg staža, ja sam nekako smanjila svoje očekivanja. Ja mislim da je do nas samo da ne posustanemo, ništa drugo. I da u ovom trenutku uopšte ne razmišljamo o krajnjem cilju. Dakle, ja ne mogu, ja sam žena već u godinama i sa nekakvom dugom karijerom iza sebe. Ja više ne mogu ni da se nadam slobodi medija. Ja samo sebe svako jutro hrabrim da ne posustanem, da se ne prodam, da ne odem kao neke kolege koje kažu pa ja imam kredite, ja imam decu. Da ne odem da se prodam tamo u neku prodržavnu televiziju ili novine i da pišem hvalospeve o ovom ili onom političaru koje god političke orijentacije taj bio i da ne postanem otirač za nečije političke ambicije. I to je, čini mi se, ono sa čim moramo, što bi trebalo da bude naš primarni cilj. Kad bismo svi uspeli da ne posustanemo, to bi već bila jedna ogromna pobeda. Kad bismo svi pokušali da održimo glavu gore, to bi već bila pobeda. A mi, umjesto toga, imamo kolege koje saginju glavu, koje zbog različitih pritisaka, ucena, plata, socijalne ili ovakve druge sigurnosti, pristaju da prodaju veru za večeru, pristaju da prodaju, kaljaju svoj obraz za sva vremena, pristaju čak i da gaze po nama koji mislimo drugačije od njih, i mi imamo situaciju takvu kakva je. Dakle, mislim da jednostavno ne smemo da posustanemo. Jer mi u ovom trenutku, novinari u Srbiji, zahvaljujući upravo svemu ovome o čemu pričamo, se ne borimo više samo za slobodu govora i informisanja. Mi se borimo, ja znam da će to sad mnogima izgledati preterano, ali mi se borimo za gole živote. Dakle, ako se ti boriš da više nema harangi, ako se ti boriš da neko ne ispljuje na ulici Nikolu Radišića, ako se ti boriš za to da niko ne preti smrću Draganu Janjiću, ako se ti boriš za to da Brankica Stanković nema policijsku zaštitu već koliko godina, ti se boriš za fizički opstanak novinara. I to je stvar od koje ne možeš da odustaneš. Pa kako da odustaneš? Neko ti drži pištolj na čelu, ti kaže dobro, nema veze. Pa ne može da nema veze. Dakle, mi se u ovom trenutku borimo i za slobodu govora, ali pre svega za fizički opstanak novinara i medija. Mnogi će reći, šta ima veze? Može da se živi bez medija i bez novinara. Ne može da se živi. U 21. veku ne može da se živi. Demokratija, evropski standardi, jedan normalan, pristojan način života podrazumeva i pravo na informisanje. A to je ono što nam donose mediji i novinari. Bez toga ne može. To nije, ne da to nije demokratsko društvo, to uopšte nije društvo. Onda se vraćamo u preistoriju. Tako da jednostavno to treba da nam bude cilj, ne posustati. Idemo dalje, šta god to dalje podrazumevalo, ali nikada ne gubiti iz vida činjenicu da se boriš za slobodu govora i za fizičku egzistenciju sebe i svojih kolega i koleginica. Dobro, pošto smo ovo dobro zaključili, Tamara je poslala jednu jako i dobru poruku. Da se malo osvrnemo i na ono zbog čega ste vi došli u Niš, a to je rad Saveta za štampu, odnosno sednica Komisije za žalbe. Pa da malo pojasnimo prvo gledaocima koje su vaše ingerencije uopšte Saveta za štampu i same komisije koja postupa prema žalbama građana. Pa profesija, novinarska profesija pre svega, izabrala je nas 11 da procenjujemo da li se mediji i novinari pridržavaju našeg etičkog kodeksa
da li ga krše, da li rade kako valja, da li čine štetu ljudima o kojima pišu, da li poštuju sve ljude o kojima pišu, o kojima govore, što bi bilo dobro i tako dalje. I mi to radimo. To je naš posao. Vaše sankcije su? Naše sankcije, ako donesemo odluku da je neki medij prekršio kodeks, taj medij je dužan da objavi da je prekršio kodeks. A šta se desi ako ne objavi? Ako ne objavi ništa, onda se mi žalimo tu našim osnivačima, neće da objavi, pa onda oni izvrše neki pritisak. Ti mediji su nas izabrali da budemo taj, kako da kažem, jedan moralni korektiv u njihovom, u celom tom radu. I prosto je normalno da objave našu odluku. Ona ne boli, ili možda najviše boli. Boli i više od novčane kazne. Kad tvoje kolege ili komisija koju si ti izabrao oceni da si ti prekršio kodeks. Dakle, da nisi uradio kako valja. Nije to ništa strašno. Mi nemamo kao komisija za žalbu nikakvu batinu i ne treba nam batina da mi sad tu visimo iznad medija. Dovoljno je batina koje se vitlaju iznad glava novinara. Nama ne treba. Ovo je, ja mislim, gore od te batine kad, eto, kolege ti kažu ti si nešto zabrljao. U tom smislu, samo i da vratim malo, povežem sa nečim. Mi smo danas imali jednu žalbu u kome taj koji se žali direktno nam preti. Pazite, on kaže da vidimo možda je vreme za provetravanje vas kao komisije za žalbu i ovo je pokazna vežba. Dakle, kakav će biti naš odnos prema njegovoj žalbi da je to pokazna vežba. Pazite, to je i vokabular, rečnik koji je upozoravajući. To je jedna pretnja, znate. I mislim da i to su neke neformalne grupe ljudi, to je neko udruženje za koje ja ne znam, liči mi da neko naprednjačko udruženje novinara, otprilike iz Čačka, ne znam šta je. Ali da sebi dozvoljava da tako preti i da se tako postavlja prema jednoj samoregulaciji, jednom samoregulatornom telu koje ima ingerencije takve kakve ima, nije ono nikakav, ne znam, nekak baba roga prema novinarima. A da li je to prvi slučaj sa kojim ste se susreli takav? Bilo je povremeno tako rogobatnih tih žalbi i nadobudnih, da kažem, ali ovo je prva u kojoj se direktno nama preti, znate. I to je taj pomenuo sam onu hajdučiju i taj hajdučki prepad na onaj jedan medij. Tako se, čini mi se, priprema i hajdučija, jedan hajdučki prepad na Savez za štampu i na Komisiju za žalbe. Odnosno, država ne trpi samoregulatorna tela ili novinarsku samoregulaciju. Ona hoće da napravi državnu samoregulaciju novinara i medija. Evo, i da se diči time, a da to telo bude krajnje poslušno i da završava za da poslove koje im već nameni država. To je u toku, to je ta stvar koja se događa. Da li vi, Tamara, mislite da bi možda Savez za štampu trebalo da ima neka veća ovlašćenja nego što ih ima sada? Ja samo da jednu stvar objasnim. Dakle, Savete za štampu ima velika većina evropskih država i velika većina civilizovanog sveta, da kažem. Taj sistem samoregulacije je izuzetno cenjen kao metod da se unaprede profesionalni standardi profesije. I za vaše gledalce, samo da kažem, taj kodeks o kome vlada govori je zapravo skup nekih osnovnih pravila kojih bi novinari morali da se pridržavaju. Evo, ja ću, na primjer, navesti da je po našem kodeksu zabranjeno da se navodi ime i prezime osobe koja je osumnjičena za neko krivično delo. Dakle, to je pravo na pretpostavku nevinosti, a to naši mediji stalno krše. To je, na primjer, jedno od pravila. Jedno od pravila jeste također da mediji ne bi trebalo da otvoreno propagiraju određeni politički ili ekonomski interes. Dakle, suprotno je kodeksu da vi uzdižete, na primjer, neku političku stranku ili neku kompaniju ili već nekog aktera na javnoj sceni. Dakle, da morate stvari sagledati sa svih strana. Dakle, to su bazična pravila. Naš kodeks se ne razlikuje nešto mnogo od svetskih kodeksa, a Savet za štampu je zapravo nekako napravljen, skrojen, kao što su pravljeni saveti za štampu širom Evrope. Naš konkretno način rada je zapravo kopija rada Norveškog saveta za štampu. Mi smo uz pomoć kolega iz Norveškog saveta za štampu, koji inače postoji 100 godina,
nekako napravili i naš savet. Za ovih 7 godina koliko postoji Komisija za žalbe Saveta za štampu, mi smo uspeli u jednoj velikoj stvari, a to je da Savet za štampu bude jedina medijska organizacija koja je u izveštajima Evropske komisije o napretku Srbije u pregovaračkim pregovorima, pregovaračkom procesu, ocenjena pozitivno, istaknuta kao pozitivan primjer. Dakle, oni pozitivno se izražavaju ovom ili onom, ali onako generalno, a Savet za štampu je jedina imenovana organizacija koja je istaknuta kao dobar primjer koji bi trebalo osnaživati. I to se desilo već u 2 izveštaja ove Evropske komisije. Još samo da kažem da nama se nisu žalile samo ovo što kaže vlada, različite organizacije i pojedinci. Nama se recimo u jednom trenutku svoje karijere žalio i bivši predsednik Srbije Tomislav Nikolić. On se posle poplava žalio na pisanje listova Blic i Alo i mi smo presudili u korist medija i on se silno nasekirao zbog toga, tako da je njegova savjetnica nama poslala jedno sramotno pismo, ne znam kako to drugačije da ocenim, i obećala da se Tomislav Nikolić više nikada neće žaliti Savetu za štampu, ni kao građanin, ni kao predsednik države. Tako da smo mi imali tu vrlo i neke politički bremenite, da kažem, slučajeve, ali hoću da kažem da je ta samoregulacija nije nikakva nova izmišljotina, to je nešto što u državama nekim drugačijim nego što je naša. Tako da kažem, postoji već čitav vek. U tom smislu i kao članica Savete za štampu, odnosno Komisije za žalbe, apsolutno se zalažem za jačanje tog tela, ali mi u jačanju tog tela ne tražimo samo podršku ljudi koji će nama stručno ili možda finansijski da pomognu. Mi tražimo i podršku građana i vaših gledalaca da oni sami reaguju, jer Savet za štampu je zato i napravljen da građani i građanke mogu da besplatno, brzo, pravično dođu do na neke vrste zadovoljenja. Dakle, ako je mene povredio nekakav list, nekakav portal, jer mi se bavimo ne samo štampom, nego i online izdanjima, ja onda presavijem tabak, odem na sajt Saveta za štampu, Savet za štampu RS, i tamo imam jedan formular koji je jednostavan za popunjavanje, napišem gde me, zašto me taj medij povredio i onda počinje jedna, jer je jednostavna procedura, neću vas sa time zamarati. U svakom slučaju ta vaša priča dolazi pred nas 11. i mi odlučujemo da li se medij vas ogrešio ili ne. Mnogi će reći, a šta sad jaka mi vajda, da li će Savet za štampu to da odluči. Pa znate šta, jaka vajda od svega živog, ali ljudi prosto moraju da mrdnu zadnjicom malo, a da ne očekuju od ovog ili onog da im ispunjava zahteve i dolazi do pravde u njihovo ime. Dakle, ako me medij povredio, neću ja da kukam, da dižem dreku bez veze. Ne, nego ću da se žalim samo regulatornom telu koje je formirano upravo da bi građani i građanke došli do zadovoljenja. Ako je neko ušao u moju privatnost, ako me neko nevino optužio, ako je neko, ne znam, na bilo koji način pogazio moja prava, samo regulatorno telo je ta adresa. Ne angažuješ advokate, ne ideš po sudovima, ne razvlačiš se godinama, ne plaćaš takse i taksene marke, nego lepo uradiš to što si uradio. Tako da nama u jačanju saveta, građani i građanke, organizacije nevladine, dakle, kompletna civilni sektor su od ključnog značaja. To je naša snaga i to je ono zbog čega mi zapravo idemo po Srbiji, upoznajemo ljude sa onim što mi radimo, da bismo ih ohrabrili da nam se obrate kada osete da su ih mediji na neki način oštetili. Neki će reći kakve veze ima što će sad savet da odluči. Nema neke konkretne i opipljive veze. Ali znate vi kako je strašno kada vas vaše kolege, ovo što kaže vlada, osude, kažu da ste negde pogrešili. Ja sam sticajem okolnosti bila 2 puta tema rasprave na Savetu za štampu. Dakle, jedno me je tužio Kurir zato što sam navodno prekršila njihovo pravo na privatnost. Zamislite, kršite pravo na privatnost jednog tabloida. Jedna vrlo bizarna situacija. A drugi put me tužila koleginica iz Lista Politika koja smatrala da sam ja u nekom tekstu gde sam se bavila njenim tekstom prekršila pravila. Te 2 sednice su za ovih 20 godina moje karijere najteži profesionalni trenuci kroz koje sam prošla. Ja sam znala da sam apsolutno u pravu i da nema šanse da se utvrdi bilo kakva greška s moje strane. Ali svejedno nije vam lako.
A koleginica jedna iz Blica, protiv koje smo takođe doneli odluku, ne protiv nje, nego smo doneli odluku da je njen list u njenom tekstu prekršio etički kodeks, je rekla drugim kolegama da bi joj bilo lakše da je na sudu izgubila slučaj nego pred savetom za štampu. Dakle, nije uopšte lako novinarima i medijima koji se nađu pred takvom jednom vrstom porote, da kažem. I da zaključimo samo, Vlado, da li se vi slažete da je dovoljno, da su dovoljno ta ovlašćenja koja već imate i da se mediji tada već osjećaju kao kolegi su me ocenile da nisam dobro radio ili su vam možda potrebna neka veća ovlašćenja? Pa jesu, ja mislim da jesu. Malo pre je Tamara rekla, u toj borbi za slobodu zapravo nema cilja. Znate, ni mi nemamo nekakav cilj koji treba da dostignemo. Mi treba da trajemo stotina godina, kao što recimo Belgijski savez za štampu traje već 100 godina i radi svoj posao. Procenjuje da li se krši i poštuje etički kodeks. I to je naš posao, nema ne znam čega, znate. I mislim da je to u redu i da to tako treba da se nastavi. Ne treba nam nikakva batina, ni prema medijima, ni prema bilo kome. To je... Ali bi svakako bilo jako dobro ukoliko bi država, kada dodeljuje sredstva ovim milionima medijima, uzimala u obzir, da to ne bude odlučujuće, ali da uzme u obzir naše odluke, pa da se ne desi kao što se recimo desilo, da u jednoj lokalnoj zajednici Srpski telegraf dobije ogromna sredstva finansijska, a da u obrazloženju bude da se oni na taj način pospešuju da više poštuju kodeks novinara Srbije nego što su to do sada radili. Pa našoj državi ovakvoj kakva je, mi zaista najmanje trebamo, jer ona, očigledno ono što radi, ona, država ima svoje novinarske jurišne jedinice, recimo novinare koji kidišu na sve redom kako im tamo već neko kaže, političar ili neko. Imaju svoje diverzante novinare koji upadaju tamo na neke sastanke pa miniraju te sastanke, ne znam, Vučićevih političkih protivnika ili već nečiji. Ali imali smo tokom 90-ih imali smo novinare ratne huškače. Ja hoću da kažem da se to pogrešno zove novinari. To nisu oni novinari, oni su bili ratni huškači. Ovi sad nisu novinari, oni su diverzanti Vučićevi. Nisu novinarske jurišne jedinice, oni su Vučićeve jurišne jedinice. Imate, Vučić ima sad i svog Mirka i Slavka i ne znam Pinkija koji je video Tita, ne znam da li znate tu priču. Sve je on to organizovao što ne valja, što ne treba. I eto, to je ono što mora da prestane. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama. Vi ste gledali emisiju 15 plus 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.